Pozdrav svima, dobrodošli na kanal 39 Tarot. Tema ovog Izaberi kartu čitanja je šta vas očekuje u predstojećem periodu. To može biti u narednih par nedelja ili meseci. To se odnosi na period od kada otvorite ovo čitanje, pošto je čitanje bezvremeno i kada god da naiđete na njega, to je pravo vreme da čujete ove poruke. Izaberite prvu, drugu ili treću kartu koja vas intuitivno privuče, a onda ćemo izvlačiti za svaku grupu još karata da vidimo šta će se dešavati za svakoga. Izaberite vašu kartu, pretplatite se na kanal da biste bili obavešteni kada se pojavi novo čitanje. Izaberite dakle kartu pa da nastavimo sa vašim čitanjem. Dole će biti i vreme kada je koja grupa pinovano i pisat će također u komentaru kada je koja grupa, pa možete da odete direktno na tu svoju grupu, možete i da odgledate sve pa da vidite šta vam najviše rezonuje, a također ako ne možete da se odlučite, verovatno postoji i u jednoj i u drugoj grupi nešto za vas. Tako da uživajte i vidimo se. Pozdrav vama koji ste izabrali prvu grupu. Ovo je karta koja predstavlja arhetip lovca. Na nešto ste bacili oko, negdje ste naumili da stignete, nešto ste rešili da postignete, da ulovite i veoma ste odlučni u tome i imate dovoljno veštine i iskustva. Ali ajde da izvučemo karte. Ovo je čisto onako nešto, neka energija koja vas je privukla tu. Da vidimo šta je to što će se dešavati za prvu grupu u predstojećem periodu. Ovdje vidim neke uspešne poslovne poduhvate i vidim dolazak rezultata rada. Vratit će vam se ono u što ste ulagali. U ovom trenutku možda ne vidite taj ishod, ali ste u veoma dobrom položaju. Jer rezultati stižu i vi ste u prethodnom periodu na nečemu radili, a sada je samo vaše da sačekate da vam stvari prosto dođu i da se vide ti rezultati, da vam nešto što čekate konačno stigne. Također u prvoj grupi imamo takav veliki priliv emocija, ljubavnih emocija, kreativnost. Jedna energija sveža dolazi, znači ukoliko ste ulagali u neku vezu, počinju da se vide rezultati toga, počinje da vam se vraća ta emocija koju ste uložili. Postoji mogućnost obnavljanja osjećanja u vezi postojećoj, novih emocija, novih stvari, novih događaja u vezi koje će pokrenuti puno pozitivnih emocija. Nešto kreće da se razvija, nešto novo. Da li je neka nova faza, da li je potpuno nova veza ili prosto neka novorođena ljubavna emocija, pozitivna, baš velika inspiracija također. I ukoliko se bavite nekim kreativnim radom, ovdje će definitivno u kombinaciji s ovom kartom ta vaša kreativnost da urodi plodom i doneće vam rezultate. Da vidimo dalje šta dolazi još za vas u predstojećem periodu. Ostvarenje želje
i veliko zadovoljstvo. Ja vas vidim u predstojećem periodu kako ste veoma zadovoljni sa nekim ishodom i baš ste ponosni na to što se desilo, jer znate da ste vi to uradili, da ste vi zaslužni za to. Znate da ste vi pre svega to želeli, da je to nešto gde su vaše emocije bile uložene i samim tim to vam se vraća. I prosto uživajte u tim trenucima ispunjenja želje, uživajte potpuno, jer sreća kao i sve drugo je prolazno, znači nemojte da vam promakne taj trenutak, da maksimalno slavite svoj uspeh i da budete zahvalni na tome što će vam se desiti i što će se ostvariti posle nekog vremena koje ste vi u to uložili ili vremena koje ste proveli iščekujući to. I definitivno ste vi tačno znali šta želite i vidim da ukoliko ste zaista uložili svu svoju energiju i fokus i usmerili sve svoje emocije u tu vašu želju i ako to upravo sada radite, u predstojećem periodu vas čeka nagrada za to. Vaši pehari će biti puni izobilja, ljubavi i sreće i rodit će se i nove neke želje, nove emocije. Prosto ostvarili ste jedan san, ostvarili ste nešto, uživate u tome i imate već imate već u vidu nešto sledeće što biste hteli. I ja ovde vidim jedan onako ciklus za ciklusom uspeha u predstojećem periodu za ovu grupu i vidim da u prvoj grupi postoje ljudi koji su definitivno mladi duhom, koji su spremni da rizikuju, koji su spremni da uče, koji su spremni da počnu iz početka, koji su spremni da krenu u nepoznato i da veruju u ostvarenje svojih snova. I zbog toga vam u predstojećem periodu i dolaze rezultati tog vašeg stava i tih vaših uverenja. I dolazi vam, iako znači na prvi pogled su neke stvari koje vi radite ljudima deluju kao ludost, kao smelost. Iza svega toga stoji jedna velika mudrost. Jer da biste postali dobri u bilo čemu, da biste ostvarili neki uspeh, vi prvo morate da budete početnik. Imam utisak da je to ono što je ovde važno da ljudi čuju. Svi su u svakom poslu nekada bili na početku i jednostavno kada nešto započinjete ne morate da znate detaljno svaki korak i ne morate unapred da kontrolišete sve i da znate šta vas čeka na tom putu. Ukoliko ste spremni da rizikujete i da zakoračite u nepoznato i da budete puni poverenja u život, da će vam se prosto sledeći korak ukazati da uđete u neku novu avanturu, nešto nepoznato, da ne igrate na sigurno. Čeka vas na kraju sigurnost i uspeh. Uticaj, moć. Znači, morate nekada biti prvo početnik i sve što započinje mora prvo da bude neizvesno. Čak i kada vam deluje da znate šta možete da očekujete, uvek je neizvesno. Nikada ne znate šta vas sve čeka na bilo kom putu kojim krećete, bilo to nova veza ili bilo kakva aktivnost, bavljenje nekim sportom, posao. Vi svakako morate da krenete kao početnik i da budete spremni da prigrlite neizvesnost, da biste došli do te faze kada ste vi na tronu, kada ste vi puni iskustva, kada ste vi sigurni u sebe, jer znate šta ste sve prošli, šta ste usput naučili
gde ste vi osoba od autoriteta. I uživajte u svakoj fazi. Uživajte i u toj fazi kada ste početnik, kada još uvek treba mnogo toga da naučite, jer će vas to korak po korak dovesti do one faze kada ste vi na tronu, bukvalno, i kada su vam želje ostvarene i kada samo treba da ubirete te rezultate svog rada. U predstojećem, periodu čeka vas dosta nekih ostvarenja i rezultata nečega u što ste nekada ušli kao početnik ili ste verovali, prosto ste verovali iako je bilo neizvesno. I uložili ste energiju u nešto i to vam se sada u predstojećem periodu vraća. Ajde da vidimo detaljnije. Da li ima nešto specifično ovde još? Imamo neke promene u okolini vašoj. Neke stvari se dešavaju, neki ljudi se okupljaju, tu se nešto vama bitno dešava. Dolazi do nekih promena u vašem društvenom okruženju ili ćete prosto postići nešto, doći će do neke promene zahvaljujući nekom pojavljivanju na nekom javnom događaju, skupu. Jednostavno, možda ćete nekoga upoznati, sresti, možda će vas neko videti, zapaziti, možda ćete nešto značajno saznati. U svakom slučaju, za to je vezana neka promena na bolje. I takođe imaće dosta vas će imati neke promene u okolini. Možda će se neke stvari izdešavati u vašem neposrednom okruženju, u vašem društvu, gde se krećete, nešto definitivno se menja. Da vidimo dalje. I imam ovde, ovog delfina koji mi je tako nekako ide uz ovu kartu lude, broj 0. Delfin kao totalna životna radost, pozitivna energija i visoka vibracija. Ja u ovoj grupi vidim upravo to, pozitivnu energiju, puno pozitivne energije, puno visoke vibracije, za koju se prosto lepi uspeh. Znači, za vas se lepi još pozitivne energije. Ušli ste u taj momentum ostvarenja želja, sledite svoje snove i prosto vam dolazi uspeh u svemu što radite dokle god zadržavate tu energiju i tu pozitivnu vibraciju visoku. I nije ni čudo što dolazi do još više pozitivnih emocija i događaja i ostvarenja želja. Da vidimo poruku za vas. Kaže, prepustite se slatkoći, lepoti, energija Venere, potpuno u skladu sa ovim. Znači, energija Venere, zadovoljstvo i radost. Kaže, vodite ljubav sa životom. Ovo je tako jedna lepa, pozitivna poruka za vas. Upite ovu energiju koja vam se ovde takođe u ovim kartama prenosi. Ukoliko je već imate u sebi, uvećajte je, ojačajte je, osnažite je i pustite da vas ta pozitivna energija i ta visoka vibracija i te pozitivne emocije i to širenje ljubavi i poverenje u život i neka lakoća u svemu tome vode. Ovde imam utisak da, znači, vi vrlo ste odlučni. Imali smo, znači, na početku ovog lovca, koga smo pokrili.
kartama koji ima svoj jasan cilj, koji lovi, koji ide za svojim plenom, za onim što mu je potrebno i što želi. A ovde imamo kočiju, imamo takođe to kretanje napred, imamo i promene u ovoj rodi. Kod vas, znači, se stvari kreću u dobrom pravcu, a vaše gorivo za sve to su pozitivne emocije i iskrenost i prihvatanje stvari otvorenog srca. I što više sa tom nekom lakoćom i bez nekih teških emocija, bez ikakve drame budete ulazili u stvari, to će vam se sve lakše i lepše nameštati i dešavati. I ostvarit ćete svoje želje i bukvalno će vam se nekako sve onako složiti na najbolji mogući način. Uopšte nije potrebno da po svaku cenu vi održavate kontrolu nad stvarima, jer to i ne možemo da radimo, ali način na koji ćete vi izvući maksimum u predstojećem periodu, odnosno ono što sad radite da biste u narednom periodu, u narednim danima, mesecima uživali, jeste da potpuno se prepustite pozitivnim emocijama, ljubavi, da budete spremni da učite nove stvari, da radite nove stvari, da idete možda na neka mesta na koja niste ranije išli i jednostavno potpuno se prepustite toj razigranoj energiji i uživajte i mnogo ćete brže i lakše doći do ostvarenja svojih želja na taj način. Znači, za vas u ovom predstojećem periodu vidim puno lakoće i pozitivne energije na koju se bukvalno lepi ostvarenje želja i nove šanse i mogućnosti i novi početci. Ja vam želim sve najlepše i vidimo se u novom čitanju. Pozdrav ako ste izabrali drugu kartu, ovo je vaše čitanje. Ona kaže unseen. O čemu se ovde radi? Ovde se radi o nekim stvarima koje su nevidljive našim čulima i to je prosto neka vrsta intuicije, to su neki glasovi sa one strane, to su neki uvidi koje mi dobijamo iz nekih paralelnih, da kažem, realnosti, paralelnih svetova, od našeg višeg ja, od prosto neko vođstvo i neka intuicija. Hajde da izvučemo karte pa da vidimo šta će to biti u stvari aktualno u predstojećem periodu. Ali očigledno ćete dobijati neke iznenadne intuitivne poruke. Da li će to biti u vidu snova ili na neki drugi način, svakako ćete dobijati neke poruke, pa obratite pažnju na to, ali ajde da vidimo šta je to što možete da očekujete. Vidim otkriće nečega, izlazak na videlo nečega, možda upravo tog nevidljivog, tih poruka, neko saznanje i vidim neko isceljenje, pozitivnu energiju. Ajde da vidimo šta i kako. Da, vidim osobu, to ste vi ili neka osoba iz vašeg ličnog okruženja koja je veoma, veoma saosećajna, emotivna i intuitivna i koja je veoma brižna. Neko se veoma dobro brine o vama ili ste prosto vi ta brižna osoba i treba da imate pre svega saosećanje za sebe, da napunite svoj pehar, da biste mogli da dajete drugima. Možda vam neka osoba, ženska najverovatnije, ili prosto neka osoba muška koja ima tu neku zaštitničku, brižnu, nežnu energiju, može da bude dakle i muška osoba, nije striktno žena, možda vam prosto daje neke dobronamerne uvide, savete, poruke za vaše dobro ili će vam prosto otkriti nešto
ili će vam na neki način pomoći da se iscelite, da se osjetite bolje. Da vidimo šta još tu ima. Postoji mogućnost da vas je neko obmanuo, da vam neko nešto skriva, da vam neko radi nešto iza leđa. A sad sa ovim unseen, to mi je onako još i duplo simbolika. Neke stvari ovde u ovoj grupi definitivno ćete shvatiti da neke stvari nisu onakve kao što ste mislili. A tu, da biste to videli, shvatili, otkrili, razmislite malo, znači i pre nego što vam se to očigledno pokaže, da li vam je vaš stomak, vaše treće čulo, šesto čulo, vaša intuicija govorila nešto. Da li ste imali neki osjećaj? Sad će u predstojećem periodu da se ispostavi da ste bili u pravu za nešto ili za nekoga. Ovde magician u ovom kontekstu zaista može da znači da vas je neko uspeo da obmane, da vas veštim rečima i pričom, da vam proda priču. Ovo je bukvalno kao neki marketing, znači da vas ubedi u nešto, da nešto uradite, a možda ćete otkriti da iza toga baš ne stoje sasvim istinite stvari, da nije iza tih reči istina. Opet, s druge strane, ono što je ovde kod vas bitno za ostvarenje vaših ciljeva i planova jeste da se potpuno uskladite. Ono što osjećate, mislite i govorite mora da bude u saglasnosti sa onim gde želite da stignete. Ako želite da postignete nešto, onda budite skroz u tome. Čitajte samo o tome, mislite samo o tome i sve uvek mislite kao da vam je to već dato ili kao da ste već postigli. S druge strane, obratite pažnju na ljude koji možda mogu da budu neiskreni ili da prosto gledaju neki svoj interes, da nešto pokušavaju da vam predstave drugačije nego što jeste, ali u predstojećem periodu se to što je bilo skriveno i što ste mogli samo intuicijom da osjetite, to izlazi na sunce i to ćete vrlo jasno videti. I ovde je bitno da ne ostanete ogorčeni, da prosto jednostavno šta god da je bilo i šta god da se desilo, iako je neko bio neiskren i šta god da je time prouzrokovano, ukoliko vam je naneta neka šteta ili ste povređeni, ostavite to za sobom i krenite dalje. To je najbolji savjet. Jer pravda je uvek na strani onoga ko je postupao ispravno i iskreno. Tako da nemojte da brinete koliko je neko bio neiskren, stići će ga karma vrlo brzo. A vama će stići uteha i isceljenje. Zapravo ovo što se ovde nekima izdešavalo, ta neka, da kažemo, obmana, šta god to bilo, obmana, prevara, neiskrenost, to je zapravo iz nekog razloga tako trebalo da bude. Da bi stvari došle na svoje mesto, da bi došlo do neke ravnoteže među zvezdama. Sve se dešava iz nekog višeg razloga. Dakle, ukoliko ste imali nešto tog tipa, neku prevaru ili neku možda čak i krađu, neko vas je prosto povredio, oštetio, obmanuo, vi sada iz toga ste nešto naučili. To je prva stvar. Druga stvar, tu osobu će svakako stići njegova pravda, ne njegova pravda, nego njegova kazna, a pravda će svakako rešiti stvari i sve se stvari bukvalno slažu onako kako treba, a vi konačno možete da uživate jer ste oslobođeni od toga, od te neke obmane. I vama predstoji period nekog isceljenja emotivnog,
oporavka i bit ćete bogatiji za neko znanje i iskustvo. Tako da ste svakako na dobitku, jednostavno period istine i isceljenja dolazi za vas u predstojećem periodu. Da vidimo šta tu ima još da se kaže, šta se tu dešava. Ovde je nešto vezano za vašu sliku, da kažem, neku u javnosti koju imate, kako vas drugi vide. Takođe možda i vezano za vašu karijeru, vaš ugled. Možda je neko na neki način vama narušio ugled ili je to želeo da uradi, pa se to sada razotkrilo, vi ste shvatili o čemu se radi. I svakako imam ovde utisak da će neki od vas na neki način možda će im trpeti zdravlje, da li zbog nekog nerviranja i stresa. U svakom slučaju povedite računa o tome i jednostavno vodite računa o sebi pre svega na emotivnom nivou, jer to će se odraziti i na vaše telo, na fizičkom nivou. Jer ono što je unutra, to je iz polja svakako. Da vidimo još. Imamo dakle lava, imamo snagu, imamo hrabrost, ponos, pravdu. Vidim da ćete posle svega ovoga vi zadržati totalni mir i dostojanstvo. Vaš ugled neće moći da bude narušen, šta god da neko uradi ili kaže i kako god da neko pokušava da vas obmane. Vi ste prosto osoba koja ima dovoljno vere u sebe, koja zna ko je, i držite se te energije lava, znači da budete dostojanstveni, da budete pravedni, da radite na sebi, na svom ličnom razvoju, na svom zdravlju, prosto vi jednostavno budite iznad nekih tih stvari, jer vi i jeste snažna, dostojanstvena osoba i neće uspeti da vam naruši to neko sa svojim bilo kakvim spletkama ili neiskrenošću. Imamo dosta energije vatrene, sunce, lava, imamo i jednu energiju isceljenja, oporavka i dolazak pravde u svakom slučaju. Tako da za vas u predstojećem periodu se uspostavlja pravda, stvari izlaze na videlo, ono što je bilo skriveno, što je bilo obmana, sada se jasno vidi i potpuno vam je jasno, ukoliko neko imao skrivene namere, jasno vam je sada sve. I to, ono što je važno, jeste da ne dozvolite da vas to poljulja i da vam naruši vašu sliku o sebi i vaše dostojanstvo, jer to što je neko neiskren, to je njegova slika i vi zadržite svoju pozitivnu sliku o sebi i svakako vaš ugled, kao što je već ovdje i rečeno, neće biti narušen i nemojte da brinete zbog toga. Jednostavno prevazići ćete to i osjećat ćete se kao pobednik, šta god da je u pitanju. Da vidimo još poruku za vas.
imate srećnu kartu. Ovo će baš onako da se, baš će neka sreća da posluži, da to što je neko pokušao nešto iza leđa da vam uradi ili da vas obmane, će mu se izjaloviti. Jer vi ste srećnik ili srećnica i vama se vrata otvaraju, možda ste, eto, slučajno ćete saznati za nešto što neko pokušava da vam uradi. U svakom slučaju sreća je na vašoj strani i imate neku zaštitu, tako da ne morate da brinete, šta god da se desi, izaći će sve na dobro. Ja vas pozdravljam i vidimo se u nekom novom čitanju. Pozdrav svima koji su izabrali treću kartu. Ova karta, kralj, može višestruko, može na više načina da se tumači. Znamo svi šta je kralj. Kralj može da bude simbol ega, može da bude mnogo kompleksnije značenje, ali prosto može da znači neko liderstvo, vođstvo, znači da vi imate te kvalitete u sebi ili ćete imati priliku da vi budete nekome lider, da se ugledaju ljudi na vas, ili neka osoba u vašem životu je veoma značajna, na koju se vi ugledate i koja vas vodi, koju imate poverenja. Ali hajde da mi izvučemo karte, da vidimo šta je to što vas u predstojećem periodu čeka. Treba vam odmor i treba da pauzirate. I treba da, kolokvijalno rečeno, iskulirate. Znači, morate da se smirite kako biste postigli velike stvari. Ovde vi postižete veoma značajne uspehe na tih i nenametljiv način. Odnosno, vi imate snagu koja se nameće suptilno i vi postižete i imate mogućnost u predstojećem periodu da postignete neke stvari tako što ćete biti taktični i tako što ćete mudre korake praviti bez nekih naglih, glasnih akcija, bez drame. A jako je važno da napravite pre nego što bilo šta krenete novo da radite, da malo napravite neku pauzu i da ili vam je jednostavno potreban odmor, možda vam je previše svega i morate da obnovite svoju energiju, da ne biste pukli kada ne treba, jer treba će vam pribranost u predstojećem periodu, treba vam ta unutrašnja snaga, ali vi je ovde imate snagu da prevaziđete neke velike, čak i velike poteškoće i da nadvladate neke izazove, ali čak i vi sa svom tom snagom koju imate i tom energijom kraljevskom, čak i vama je potrebno da se malo odmorite. Morate da se setite toga. Dajte sebi priliku da se odmorite i evo, opet vidim da ste previše nekih stvari preuzeli na sebe i da možda vam malo izmiče kontroli to da ne možete više da zadržite tu neku ravnotežu između između aspekata u vašem životu, da li između posla i privatnog života. Postoji neka potreba da se stalno borite da održite tu ravnotežu. I moguće da vas je i to dosta oduzelo energije, da jednostavno imate previše stvari. A ovde imate i mogućnost za neki finansijski dobitak ili za neki poslovni početak, za materializaciju nečeg konkretnog, ali to je još uvek samo u fazi ponude, u fazi mogućnosti i vi ćete na tome trebati da radite i morat ćete to da uskladite sa svim svojim sadašnjim obavezama ili da napravite neke prioritete kako biste mogli da se sa tim izborite, ali obzirom na ovu kartu to nije preveliki zalogaj za vas, vi to možete. Ali moguće da je ovo poruka da se odmorite jer vam dolazi nešto što će zahtevati dodatnu energiju od vas.
i budite umereni, držite se uvek srednjeg puta, srednje staze, nemojte previše da se ističete u nekim stvarima, nemojte biti ekstremni, nemojte da preterujete ni u čemu, ni u hrani, ni u piću, ni u nekom, da kažem, ni u komunikaciji. Prosto budite onako odmereni i jako je bitno da budete strpljivi. Znači ovde je važno da ne žurite. Iz svega ovoga vidim da je bitno da zadržite pribranost kako biste uspeli da sve to postignete što ste rešili i sve što vam se nudi da biste mogli da uskladite jednostavno. Nemojte da žurite i dajte sebi vremena i prostora. Znači strpljenja pre svega. Da vidimo. Imali smo kralja i evo imamo cara. Definitivno je ovde, sad mi se čini da će neki od vas zaista imati situaciju da će morati da vode u nečemu, da će morati da odlučuju, da će morati da vode druge ljude, da će oni morati da odlučuju o nečemu što se tiče i drugih ljudi, neke grupe ljudi, da li na poslu, da li vam se nudi neka pozicija gde ste na nekom rukovodećem mestu, da li prosto u porodici na vas gledaju kao na osobu na koju mogu da se oslone i kojoj veruju. Na vama je da budete pravedni. Od vas u predstojećem periodu se zahteva da budete strpljivi, fokusirani na održavanje ravnoteže između ljudi, stvari, događaja, stabilnost i taktičnost i nemojte nikada da povisite ton, budite jednostavno tiha voda breg roni, budite tihi, mudri, osobe koje govore tiho ulivaju veće poverenje i autoritet od onih koji galame, to je psihološki takođe. I eto, znači od vas u predstojećem periodu se očekuje neka povećano angažovanje oko nekih novih stvari, nekih novih možda poslova ili obaveza, ali to su sve stvari koje vi želite da prihvatite na sebe jer mogu da vam donesu dobit i prosto korist neku i da na duže staze budu isplative, ali je zato jako važno da budete odmorni, smireni, strpljivi i suptilni. Ukratko, da vidimo još da li tu ima nešto konkretno. Dobro. Aha. Imamo neko znanje, imamo ljubav, imamo nešto je možda skriveno. Držite možda nemojte previše otvoreno da izražavate svoje osjećanja u smislu ne da treba da budete neiskreni, nego nemojte na dlanu da dajete svoje srce, bukvalno mi to ovde govori, znači malo budite suzdržani kako bi i umereni u izražavanju svojih emocija i ako vam nešto smeta ne morate odmah da na sva usta o tome pričate, da se žalite, da nekoga okrivljujete ili bilo šta tog tipa. Ovde vidim da je potrebno da se neke stvari malo drže za sebe. Zadržite svoje srce za sebe, zadržite svoje neke duboke misli i osjećanja za sebe. Za sada malo sačekajte, nije vreme za previše priče. Budite taktični, birajte reči. Bukvalno birajte reči i budite strpljivi i tihi, mirni i mudri. Da vidimo još.
zmaj, baš moćno. Imali smo i cara i kralja, imamo i zmaja. Ovde i još sa ovom snagom, znači u ovoj grupi trećoj leži tolika unutrašnja snaga i tolika moć. I ono što je važno, to je da biste najbolje iskoristili tu svoju snagu i svoju moć, malo je zadržite za sebe, odnosno ne mora da bude očigledno, ne morate da se namećete, jer vi imate već tu stabilnost i snagu u sebi i autoritet i neku moć. Tako da je dovoljno da budete strpljivi i staloženi i da idete tiho i samouvereno svojim putem. Nema potrebe ni za kakvom dramom, ni za kakvim raspravama, napadima, objašnjavanjima. Znači, ono što je kod vas ključno, to je da osvestite tu svoju moć unutrašnju i da vam to da taj potreban mir i sigurnost u sebe, koja nije glasna i ne galemi, nego je tiha i postiže velike stvari. I da vidimo još poruku. Spontano buđenje, plavi plamen, aktivacija. Postoji mogućnost da ćete bukvalno doživjeti neko prosvetljenje. I to nešto će totalno da vas promeni i totalno ćete se na unutrašnjem nivou promeniti i moguće da ćete baš zahvaljujući tome da osvestite tu svoju moć unutrašnju i tu snagu. Baš onako jedna snažna energija za treću grupu u predstojećem periodu. Dakle, savjet, samo polako i staloženo i sa verom u sebe, jer vi znate ko ste. Vi ste ovde, sudeći po svemu ovome, kralj. Odnosno kraljica. Ja vas pozdravljam i želim vam sve najbolje i vidimo se u nekom novom čitanju.